Znaš, njega voli. Prije imao dugu kosu, koji i ja. Ali je puškasti, nema šta. Pa vid kakav je lijep. Joj, čuj. Njega slušat. A draga Ifeta, navi mi je insan, gram svače. A vid ovog. Pa znaš ti njega, pogledaj. Hej, nisam pačan, ja sam ga viđala nekaj na televiziji. Pa ja. Znaš, njega voli, viče stadak joj. Pa Soše. Pa znaš? Ja, neki Adi Soše, ja čula sam. Pa ja, znaš kako meni lijepo pjeva? Prije imao dugu kosu, koji i ja. Ja mi. Sa Sošiš. Pa da viđam, ja. Pa vid, pogledaj, jest Je lijep. puškast je, boga, vidio ovdje, ono, smije se fajn. Vid ga, vid lijepi zubi. A Milina ga vid. Sav je komedić. Ja, pa vidi ga. Samo nešto meće gore u glavu kostu na svakoj slici. Aj, nema veze, dobro je. Pa dobro, pa moram. Ja, evo i hudu i ovdje, nešto se fato, ja. Ali je puškasti, nema šta. Dobro, ne paj moj telefon. Volim ja njega i slušati i gledat. Ja, garant gledat pogotovo. Pa pogotovo, Dome tebe. Ma ovo je majka jednom rodila, pa vid kakav je lijep. Ne ureku se. Imaju novu pjesmu, neku Bajla, nešto tako čula sam. O, to maš čiji od nja? Ona... Čula sam, ja uživam, odvrnim do daske. Ja. Pa eto ja, Teo više, ali to opet... On ima dinamičnije, vas malo energičnija žena, on je onako kulturica. Ma neka, ja njega volim. Ja volim njega slušat, nemoj da ga diraš. Ti si kulturica. Pa jesam, hvala Bogu. A pa šta ti misliš? Vid kako, pogledaj ovu sliku, vid kakav je lijep. Vidi ga. Vidim mišiće. Pa ima, pa trenira on, sigurno. A ti se znaš. Pa znam, ako prolistala sam, ali pa navi mi insan, gram sve piši. Ne mere se ništa sakrit. Pogotovo od mene ništa. Pa ja. A vid Milini, vid kako ovdje, kako lijepo. Vidi. Pogledaj. Ja znam se i ponašat, ono staložen, znaš, nekakav, nije ono trcav. Znaš, tako ti. Nego film omak, ono, znaš, baš ono kultura, viđao se na njemu. Ja nešto da sam Bog da... Ja. Da sam Bog da mlađa, vidla ti kako on bi bio moj, vjeruj ti meni. Ja šta bi sit poj, biš dobra je monse. Evo ovdje s nekim društvom. Pa šta hoš to da kažeš? Ima tam šćir. Vid, pogledaj. Samo da sam mala, mlađa, 1-2 godine, vidla ti. Ja, što bi vidla, daj ba, biš. Pa sigurno, pa pogledaj me. Pušaj pjesmu kakvu da mi slušamo i haj biži. Čekaj da nađi. Pušat ću ja, čekaj. Haj pusti. Joj, čuj. Dušu otvori. Ja. Slušaj. Boma je slušana je 480.000 pregleda prije 6 dana. Pa jel ti govorim? Od mojih čer je 400.000 garant. Ma znaš šta, pa to staro i mlado voli slušat njega. Ja. Pa ja. Haj biži, moram ići. Tam sam nesla da mi se grah peče, a eto ti tude malo odmor pa će odući. Hajde, odati, ja ću malo prileću ovdje malo. Hajde ti lezi odo, hajde. Hajde. Ama kakav leć, volim ja njega slušat. To! Joj! Samo udri moj Soše!